Ovaj autoput će biti najširi autoput u Srbiji, biće u potpunosti digitalizovan, biće pravo remek delo. Ovo je nešto što zaista uradite jedan put u 100 godina. Dakle, samo pogledajte šta Srbija radi u poslednjih nekoliko godina. Sve ono što nismo uradili u 70 godina. Ja čestitam građanima Srbije na tome. Nema građevina i objekata ni slučajno srušenih, ni slučajno izgrađenih. A ovo što danas radimo jeste naša namera da Srbiju guramo napred, da Srbija trči napred.